istorijski udžbenici i najbitnije porodica vraćaju drevnoj kulturi i očuvanju tradicionalnih vrednosti. Postoje i razna udruženja, pa tako postoji udruženje Naše ruke koji se bave pravljenjem projekata za očuvanje i promociju starih zanata. Upravo o tome ovoga jutra razgovaramo sa našim gostom, gospodinom Dejanom Milosavljevićem. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dejane, kada i kako ste došli na ideju da oformite ovakvu organizaciju? Hoćete li to za sam početak? Pa, 2007. godine smo napravili udruženje, to je skup zanatlija. U početku je bilo iz Beograda, posle iz cele Srbije. Sad imamo 450 članova. Počeli smo, zapravo je bio i Eurosong i Univerzijade i sve to događe da pratimo kad najveća poseta stranih i domaćih turista je bilo u našoj prestonici. Tako je to krenulo i evo, do danas smo tu. Šta biste izdvojili iz vašeg programa? Pa, to nazivate programom? Aktivnostim, da. Aktivnostima. Pa nešto od aktivnosti, znači mi dosta radimo što domaći, što inostranih sajmova, gde predstavljamo našu baštinu, radimo kampove sa decom i sa starijim ljudima, gde ih, normalno, decu poznajemo sa našim zanatima, a ove starije ljude prisjećamo kako su nekad radili i da oni podele malo taj spoj mladosti i iskustva. Pa kakvo je interesovanje? Da li se deca interesuju za stare zanate? Koliko im je to zabavno i zanimljivo? Iz našeg iskustva, ovih već 6 godina kako se bavimo, ti jako su zainteresovani za to da mogu nešto sami da naprave, pogotovo kad naprave, da mogu da koriste to što su napravili. Da li je to tronoška, da li je to nešto od obuće, da su neke torbice, nakit. Pričate o obući, evo ja držim ove pančiće, Bojana se malo naljutila na vas, Boga mi, zbog toga što ste doneli 35 broja, a ne 38 koji ona nosi. A dobro, ovo su i muški, je li tako, opanci? To su muški opanci, zato što imaju šiljkan koji je specifičan. Koji služi čemu? Zašto? Kakav je simbol? Pa ima raznoraznih simbola koje smo mi čuli, zašto je sve to tako. Poslednji koji sam ja čuo da se vratimo malo sami sebi, upravo koloveni, tako da, eto, da bi trebali malo da se zapitamo i da se vratimo. A koliko je teško očuvati tradiciju? Koliko teško je napraviti ovakav par opanaka? I da li će možda, da li ćemo doći u situaciju da više i nemamo opanaka? Šta smo imali i žene? Imali smo i to je to, je li tako? Kakav je problem? Pa, zaista veliki je problem pred nama i ja se nadam da ćemo uspeti u toj nekoj borbi, zato što je jedina fabrika kože koja je proizvodila kožu za opanke, radi dalje, ali ne proizvodi kožu za opančare. Tako da, malte ne ovo sad kolege i ja, što imamo neki zalihka, to će se potrošiti za par meseci, posle toga više nećemo moći da izrađujemo opanke. A za opanak su vam potrebne 3 vrste različite kože, ali tako? Upravo tako. Upravo tako, ono se izrađuje od teleće kože do donji đon, sa strane se izrađuje od svinjske kože i gornji deo se izrađuje od kozije kože, zato što je gornji deo stopala najmekše. Pa ili imate vi neke alternativne rešenja? Za ne daj Bože, ako se desi, šta ćete onda da radite? Ne smete nas ostaviti bez opanaka. Pa zamislite Srbiju bez opanaka. Mi gledamo i apel i ministarstva koje su uključene za očuvanje starih zanata, etnografski muzej i centar za nematerijalnu kulturnu baštinu, da svi mi zajedno nekako sačuvamo najprepoznatljiviji simbol srpske kulturne baštine. Dobro, a šta ste nam još ovde doneli? Pored opanaka, ovde ima jedan, kako se zove ovo? Škrinja, ovo malo. Škrinja, je li tako? Pa u ovoj škrinji, uglavnom ja, kad idem po svetu i kad izrađujem opanke, zahvaljujući turističkoj organizaciji Srbije, ona i mene i ostale kolege vodi da mi na štandu Srbije promovišemo i prikazujemo kako se pravi opanak. Onda tu stavim ceo alat koji je potreban za izradu jednog od kalupa, raznih šila, svega ostalog što je potrebno tu, onda u tom se spakujem i tako nastupam na... I sada u ruci držite tu alatku koja je verovatno za pravljenje nose na ovim opancima, je li? Pa ne, ona greši, to je sa strane, ona se buši koža da bi se koža provlačila upravo kroz... Ali doneli ste tu takođe jedan opanak koji nije izrađen? Da, koji nije izrađen, on je poluproizvod, kako bih rekao. I doneli ste nam ćilim, je li tako? Jeste ćilim, to je pirotski ćilim, također za nas jako specifičan, tako da i kad nastupam negdje ispred mene, opet pirotski ćilim vide, pita odakle šara, lice naliči, onda je to neka priča u vezi tome. Ovo je kolega i koleginica su mi oslikali jednu stoličicu, tako da je neka naša naiva, kako bih rekao. Ali vi pravite i ove male opančiće koji su kao suveniri, jeli? Jesu, to su suveniri koji poklanjamo
tako da i kad vidite veći i manji opanak, znate da je ili je neko bio u Srbiji ili je nekomu iz Srbije donao naš opanak, tako da znate da ima neke veze sa Srbijom. Vi ste došli u opancima, jesu udobni? Pa kažu da je, za mene jesu, ali ovi ljudi koji, pogotovo u zemljama na Balkanu koji su i dan danas nose ove opanke, kažu da je to najudobnije zaista obuće, zato što se ona formira po svakom stopalu, znači bez obzira da li neko ima veći ris, manji ris, uže, šire stopalo, malo je pokvasite, ona tačno prati liniju vaše stopala, tako da je to najidealnija koja je moguće da bude. Naravno da su udobni zbog toga što ste ih vi donekle modifikovali. Vi ste umetnuli dodatni đon, kako se ne bi klizali, izbacili ste na vašim opancima čak i ove kaiševe, pa si... Još da ubacite za žene neke štiklice, imamo konačno udobnu obuću na štiklu, tako? Savremeno, da. Savremeno, da. Bilo kako bilo, mi ćemo se truditi da vam pomognemo u očuvanju tradicije kulture, jer mislimo da Srbija bez opanaka zaista... Ne treba... Pa ne treba i da zamišljamo. Ne treba ni da zamišljamo, svakako. Da, bolje da ne zamišljamo kako bi to bilo. Hvala vam puno na gostovanju našim jutarnjim programu. Hvala vam.